Rar. Mi smo Judini potomci. Mi smo sinovi hrabrosti. Sinovi snage. Snaga ne služi samo za cepanje drva. Čekaj samo. Kada nas Gospod pozove, poći ćemo u svet. Porazit ćemo neprijatelja i podići visoko barjak pobede. I ja ću. Elijave, čuješ li šta ljudi govore? Kakve su novosti? Priča se da je prorok Samuila optužio kralja Saula za oholost. Znači da je Bog i njega napustio. Ako Bog nije uz naše kralja, šta će biti s nama? Briga, briga, večito brinete. Bez razloga, Bog neće napustiti svoj narod. Vodit će sa sigurnom i vernom rukom. Momci, večera je spremna! Kada ćete prestati da se ponašate kao deca? Sram vas bilo! Mi smo Judino pleme! Izabrani Avramovi potomci, kako je Jakov prorekao, jednoga dana će vladar Izraela doći iz Judinog plemena od vaše dece. Zato se vladajte kako dolikuje i upamtite red i dostojanstvo. Mi smo Judini potomci. Upamtite samo dostojanstveno. I kako dolikuje. Red je poslušnost. Donesi vode. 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 No, zašto ja moram da budem posljednji? Idite, čuvajte ovce u polju. Naravno, oče. Idemo da čuvamo ovce. Upamtite! Red i dostojanstvo. Drugi, idi čuvaj ovce. Treći, idi čuvaj ovce. Ovce? Dobro, dobro. Svakako ću poći ja. Idem ja da čuvam ovce. Oh,
Proroče Samuilo, šta te dovodi u moj dom? Ne brini, došao sam da vidim tvog sina. Mog sina? Davide! Gde si, Davide? Davide, gde si? Evo me. Otac te traži da odmah dođeš kući. Došao je David. Oče? Klekni, Davide, ovo je prorok Samuilo. Video sam sedmoricu tvoje braće, ali Gospod mi nije poverio da im miro pomažem nekog od njih. Ovo dete ovde, njega je Gospod izabrao. On će biti miro pomazan. Gospode, Bože moj, miro pomazao sam po tvoje želji. Blagoslovi Davida i zaštiti ga. Nemojte da iko za ovo sazna. Saul bi pokušao da naudi ovom dečaku. I napad! Napad! I blokada! Blokada! O, princezo, morate li da dangubite sa mačevima i motkama? A lutke i lepe haljine? Dobro je što je tako otvorena i samostalna. Ali princeza bi trebalo da stekne ljupkost i otmenost. Dobro. Jonatane, hajde u istinsku bitku. Kreće! Blokirao si. Ali sada? Mihajla, gde si? Gde je princeza Mihajla? Gde si? Tu si? Evo me. Mila moja sestro, uplašio sam se da te Mirjam zgnječila. Nestaj! Sigurno si dobro, Mihajla? Ovak puta ću ja blokirati, hajde! Dobro, sestro, spremna? Prinče Jonatane, imam hitnu poruku. Ponovo? Spremna sam, požuri! Nemoj da ideš, Jonatane, ostani da se igramo. Jonatane, Jonatane! Dobro je, princezo Mihajla, možemo i dalje da se igram. Ne, ko ću da se igram s Jonatanom? Jonatane! Oče! Smiri se! Ja sam proklet! Ali niko neće uzeti ovaj tron. Moje! Moj! Oče! Ne prilazi! Ja sam kralj! Ja sam kralj! Zel duh muči kralja. Najmite veštog muzičara da svira kralju na harfi. To će oterati zlog duha. Muzičar! Ja umem da sviram harfu, umem! Čujem da ima jedan momčić u Vitlemu, Jesejev sin, koji divno svira harfu. Ime mu je David. David? David? Ko je to? Ne može biti bolji od mene. Ko je David? Je li lepši od mene? Je li pametan kao ja? He guides me in the path of
Dečače, kako ti je? Mnogo bolje. Kako ti je ime, dečače? Ja sam David. David? Kako je on zapevao zao, duh te je napustio. Hoćeš li mu dozvoliti da ostane? Ostani u palati. Pođi sa mnom, Davide, odvešću te do tvoje sobe. Niko mi neće ukrasti presto. Evo, ovo je tvoja soba. Moja soba? Samo za mene? Naravno. Kasno je, odmori se. Najzad imam svoju sobu. A da, već kao juče, nas osmorica smo spavali u jednoj sobi, gurali se, gnječili, padali. Ali danas imam svoju sobu, veću od jedne u mom domu. Moja soba, moja soba. Mogu da pravim lom, mogu, kao da je uragan prošao i niko mi neće reći da je pospremio. Zdravo. Divno si pevao. Pevaj opet. Molim, po koju pesmu? Koju god hoćeš. Možda onu koju si maločas pevao. Požuri. Dobro, valjda ti treba vremena da se pripremiš. Evo, bit ću tiha. Počni da pevaš. Pesma, zaista divno pevaš. Sirotani, izgledaš kao poklisni miš. Ne, princezo, jesi li dobro? Sva si mokra. Princeza? Prosti mi, nisam znao da si princeza. Vidi ga samo, sam mokar skupin kao mišić. Ovo je bilo veselo, ali sad moram da idem. Moram da spavam. Filistejska vojska se sprema da nas napadne. Filistejci, smesto obavestite vojsku i sve vojnike u dolini Elar. Koplje, za njim! Razumem! Gde si ti krenuo? A zar ne vidiš? Filistejci napadaju! Ali gde si ti krenuo? U rat! Ja sam kraljev štitonoša. Ako želiš da ti opet pevam, morat ćeš da čekaš. Moram da idem, doviđenja!
budala. Misli da je rat igra. Bojte se jednog čoveka. Pošaljite vašeg najboljeg vojnika da se ogleda sa mnom ako me pobedi. Mada svi znamo da neće. Mi ćemo postati vaši robovi. Ako ja pobedim njega, vi ćete biti naši robovi. Šta kažete? Borba prsa u prsa? Vojnici, ima li tako među vama? Jednog ko će učutkati Golijata, ako uspe, daću mu blaga nebrojena, moju kći za ženu. Nema takvog, nema! Onaj koga nazivate svojim bogom mrtav je, ha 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 ha! Care, ja ću se boriti s njim. Da nisi suviše mlad. Gospod će me sačuvati od ruke filistejske zveri. Možeš da ideš. Odgovaram na tvoj izazov. Je li ovo najbolji u vašoj vojsci? Jadni dečače, prepolovit ću te i tobom nahraniti ptice. Ti se uzdaš u svoj mač, ja dolazim u ime gospoda boga sviju. Ej. Porazili smo Filistejce! Reci mi! Šta? Je li istina da si porazio Džina? Iskreno mi kaži! Jesam. Lažljivče, kako dečak može da pobedi Džina? Priznaj, kojim si se trikom poslužio, reci mi. Zar ne vjeruješ svom mužu? Mužu? Kome, tebi? Da, meni. Ne, nikako, neću se udati za pastira. Mihajla, šta radiš to? David se šali, kaže da ćemo se venčati. Tako je rekao. Reci mu, princeza se nude za čoveka iz naroda. Mila moja princeza i dečak iz naroda, ali to je istina. Lažljivče! Otac je obećao tvoju ruku onome ko pobedi Golijata. A David je to učinio. Tata? Obećanje je obećanje. Ali ne odmah, suviše ste mladi. Bićeš Davidova žena. Neće biti tako strašno. Nije loš. Može da mi peva, valjda ume i da se bori. Biće moj čuvar. Od sad, Davidu poveravam odbranu od Filistejaca.
David je još jednom porazio Filistejce. Od kako si Davidu poverio odbranu, niko nas ne napada. Živeo David! Saul je ubio hiljade, David desetine hiljada! Ja hiljade, a David desetine hiljada. Dakle, sad ga moji podanici poštuju više od mene. Šta je sljedeće? Zbacit će me s vlasti i ustoličiti Davida! Oče, znaš da je David tvoj najodaniji podanik. Kralju, doveo sam 2000 zarobljenika i njihova blaga. Pogledaj, sve ovo je tvoje. Šta se dogodilo? Ja samo proveravam spremnost mog najboljeg ratnika i ovo je bilo upečatljivo. Sada sam veoma umoran. Možeš da ideš. I ti si sigurno umoran. Hajde, otpratit ću te. Neko te čeka u vrtu. Idi, pozdravi se. Bože moj, šta da radim? Ljubomora rađa mržnju u očevom srcu. Naudit će Davidu. Zašto ovako mora biti? Sada, princezo, više nisi dete. Upamti, ljupkost i otmenost, naročito pred tvojim mladićem, da? Da, Mirjam. Ne zaboravi da se ispraviš. Dobro. O, junak se vratio! Mihajla, kako si? Čula sam vesti o još jednoj velikoj pobedi. I nije bilo nikakvog trika. O, zaista. Za Boga! Da vidimo da li junak zaslužuje svoju slavu. Dakle, da li moja slava počiva samo na trikovima? Ako i počive, ja ne bih znala, junače moj. Njih. Opet ste pokisli miševi. Pa niste više deca, kad ćete više odrasti? Želiš ruku moje ćeri? To je davno dato obećanje, naravno. Tada sam još bio dečak, ali... Da, obećanje je obećanje. Dobro, tražim da je otkupiš.
Do sutra, do zalaska sunca, donećeš mi minđuše, 100 filistejskih vojnika. Oče, to je smešno. Kako David može sam da ubije 100 ljudi? Zar je to smešan zahtev? Mislio sam da muž moje kćeri treba da dokaže da je vredan. Kralj će imati šta je tražio. Sutra, do zalaska sunca. Davide. Brzo ću se vratiti. Davide. Čekat ću. Postaraj se da se ne vrati. Braćo, kako? Idemo sa tobom. Kralj Saul je bio jasan zadatak, moram da je izvršim sam. Zar ne vidiš da je to klopka? Kralj Saul te šalje samog na 100 vojnika, želi da stradaš. Idemo sa tobom. Ali ako ne održim reč, neću moći da se oženim s njom. Idem sam. Davide! Pusti ga. Ako se do sutra ne vrati, osvetit ću ga. Bože pravedni, zaštiti mog brata. Ima više od 200 vojnika. Prvo ću ih podeliti. Ej! Filistejci! Napad! Napad, pripremite se za bitku! Gde su? Jedan je pobegao onuda! Tu su, nađite ih! Svih nas, nađite ga! Onamo, onamo, Izrael! Stele koristi armija Izraelja. Napred. Nazad. Opkoljen sam. Zaštiti me!
gospode moj! Ti si moje utočište i moj spas! Elijave, došao si da pomogneš. Zakasnio si, brate. Maloče sam ga uhvatio. Hteo je da odapne strelu na tebe. Strelu? Sa zvončićima. Molim te, poštedi me. Ja ću se pobrinuti za Nitkova. Ne! Ne smeš da proliješ krv sunarodnika. Princezo! Princezo! David se vratio! Kralju, doneo sam svadbeni poklon Mihajli. Evo Minđuša, stotine filistejskih vojnika. Kralju, filistejske su. A sada? Mogu li da dobijem vaš blagoslov? Moramo da ga ubijemo! Hoću da mi otme kraljestvo! Šta čekaš? Ubij ga! Beži, Davide, brzo! Ne sme da nam umakne! Oče, molim te, Davide, u milosti Božijoj, zar ćeš se usprotiviti Bogu? Avenir, za njim! Konačno će naša lepa princeza da se uda za hrabrog ratnika Davida, naša lepa princeza. Davide, šta se dogodilo? Tvoj otac hoće da me ubije. Otac da te ubije? Zašto? Ne znam. Brzo zaključaj, brzo. Princezo. Otvori vrata. Šta da radimo? Davide, zašto nam se ovo događa? Ne znam. Šta da radimo? Jao, razvalit će vrata. Ne, Davide, beži. Ako Avenir uđe ovamo, ni ja neću moći da ga sprečim. Mihajla. Davide. Razvalite vrata! David je na krovu! Za njim! Nismo ga našli. Nije mogao da napusti palatu, čuvajte kapiju! Oče, zašto ovo radiš, oče? Šta je skrivio? Ti, voliš Davida više nego rođenog oca. Zar hoćeš da me ubije i otme kraljevstvo? Ne govoriš ozbiljno. Ovo je moj tron, moja kruna, moje kraljevstvo. Niko neće uzeti ono što je moje. Niko, ni ti, ah! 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 O, kćeri moja, jesi li dobro? Ne dotiče, nemaš prava, oče. Davi. Da.
Mnogo je vojnika na kapi. Kako da pobegnem? Davide. Prince Jonatane. Zbogom, Davide. David je uspeo da pobegne. Jonatane, čime sam ovo zaslužila? Šta je David skrivio? Ovo ne može biti. Posetu. Tri dana nisam jeo. Dajte mi hrane, molim vas. O, imamo samo ožrtani hleb. Uzmi bar to. Hvala. General mora imati oružje. Ovaj mač je nekad pripadao tvom prvom protivniku, Golijatu. Hvala. Gde si se uputio? Dakle, pošto kralj želi da me ubije, moram da napustim zemlju. Sveštenik Ahimelek dao je Davidu hranu i oružje. Avenire! Pogubi Ahimeleha i svu njegovu bratiju. Ahimelek je gospodov sveštenik. Kogod pomaže mom neprijatelju, moje neprijatelj, pogubi ih! Smo gospodovi sveštenici, zar se ne bojiš njegovog suda? Učinili ste izdaju. Zaslužujete šta će vas tići. Gospod će vam vratiti. Bože moj! Bože Tell moj! Tell me what to do! Reci mi šta da činim! Lord, show me the way. Give me strength to keep my head up high in full faith of your promise. All that's familiar, everyone I can.
keep my head up high in full faith of your promises. All that's familiar, everyone I care for. Now so far ste me! Dođite! Ja sam... Lijave, moj stariji brate. Davide! Šamah! Pošli smo da te tražimo čim smo čuli šta se dogodilo. Neko reče da si ovde i odmah smo došli. Kralju moj, poveravamo ti svoje živote. Lijave, brate, šta to radiš? To sam ja, tvoj najmlađi brat. Miro, pomazao te je prorok Samuilo kao Božjeg izabranika. Da, ti si moj brat, ali si i moj kralj. Kralj David! Brate! David! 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 Pogledaj nas! Nas je 400! Došlo je da se bori za tebe! Samo reci i napašćemo kralja Saula. Lično ću ga ubiti. Ne. Zašto? Zašto? Bez obzira na to što mi je učinio, mi nećemo naneti zlo onome koga je Bog izabrao. Govori se da je David okupio stotine vojnika u pustinji kod Zifa i da pravi vojsku. Istina je najzad izbila na videlo. Diže vojsku na mene. Avenire, pripremi trupe. Lično ću ih predvoditi. Za Zif! Davide, gde si? Ne vidim te. Davide, ja sam ovdje. Žena!
princezo Mihajla. Misli smo da si Saulo špijun. Vi ste Davidovi vojnici. Gde je on? Moram da ga vidim. On je... David, ne možete primi. Ti si Elijav? Da. Ja sam Davidov brat, Elijav. Elijave, preklinjam te, moram da govorim sa Davidom. Vrati se kući. Došla sam da vidim Davida. Kralj Saul želi da ubije mog brata, ti si njegova ćerka. Ali, ja volim Davida. Tvoja ljubav ništa ne menja. Dok su Saul i David živi, neće prestati da ratuju. Ne, David i ja... Vas dvoje nije trebalo da se sretnete. Vrati se. Jednog dana će tvoj otac pasti od našeg mača. Ne, ne. Dolazila. Ne razumeš. Ona je Saulova kći. Ne, moram da je vidim. Ne sprečavaj me. Davide, ne smeš dozvoliti da ti Saulova kći pomuti rasuđivanje. On će ubiti tebe ili će ti ubiti njega. Nema trećeg, niti ima mesta za princezu. Ali ja moram da je vidim. Pratio sam te znajući za opasnost, ali ako moraš da pođeš da vidiš princezu, onda me ubi. Ariatare... Mihajla! Davide, Saul ide na nas sa svojim vojskom. Više se ne možemo kriti, pripremimo se! Tamo, eto tamo se krije. Niko ne sme da umakne, naročito David. Svi su otišli. Mora da su nedavno pobegli. Gospodaru! Pogledajte tragovi njihovih konja. Idu u ovom pravcu. Za njima ne sve da umaknu. Tražili smo satima, nema ih. Nema ih. Ima ih na stotine. Nisu mogli da nestanu. Tražite i dalje i nađite ih.
Da, gospodaru. Izgledate umorni, kralju. Treba da se odmorite. Da, to bi bilo dobro. Davide, Bog ti doveo neprijatelja u ruke. Iskoristi priliku, hajde! Ako ga pustiš, kajaćeš se životom. Sad? Natrag, to je naređenje. Pa lepo sam se naspavao. Mora da su pobegli negde drugde. Kralju moj! Zašto me goniš? Nije li to David? Beskorisna budalo. Pogledaj, skuca tvog plašta. Mogao sam da ti uzmem život. Zar ne vidiš da ne želim da ti nanesem zlo? Na njega! Idu na goru Karmil! Neće pobeći, ne ispuštajte ga iz vida! Kralju, suviše je mračno, nećemo moći da ih nađemo. Hajde da se ulogorimo i uzoru nastavimo potragu. Idem u salu šator sa vijatarom. Ostali ostaju ovde. Idemo, vijatare.
Avenine! Probudi se! Ko je to? Ko me zove? Avenine, ti sanjaš dok je tvoj gospodar u opasnosti. Nije li to dovoljan razlog da te otpusti? Kad sam bio u opasnosti? Pogledaj oko sebe, Avenire. Nađi gospodarevo koplje i vrč. Moj koplje, moj vrč. Pogledaj, kralju. Evo tvog oružja i pića. U mojim rukama. Hoćeš da kažeš da je ušao ovamo dok sam spavao? Bog je još jednom stavio tvoj život u ruke moje. Ali ja nisam nanao zlo kralju koga je Bog jednom izabrao. Koliko ja poštujem tvoj život, Bog poštuje moj i sačuvat će me od svake opasnosti. Bog je uz Davida. Gospod uz Davida. Bog čuva Davida. Bog ga štiti, uz njega je. Bog me napustio, Bog me napustio. Kralju, David više nije u našoj vlasti. Prešao je u Siklag. To je neprijateljska teritorija i ne smemo da nastavimo potragu. David, dragi David, da li ti nedostajemo ovoliko koliko ti nedostaješ meni, David? Si, Mihajla. Kralj Saul te ovdje neće pratiti. Treba da počnemo da gradimo tvoje kraljevstvo. Jedan narod ne može imati dva kralja, a Saul je zakoniti kralj Izraelja. Bili smo prisutni kada je prorok Samuilo došao i miropomazao te za kralja. Znaš da je Bog već napustio Saula, ti si pravi kralj Izraelja. Ti si jedini kralj Izraelja. Davide, kralj Ahis napada Izrael, filistejska vojska već ide ka dvoru kralja Saula. Neka se svi spreme za bitku. Bitka na čijoj strani? Izraela, naravno. Slušaj šta govoriš? Misli da će te Saul lepo dočekati? Odmah će hitnuti koplje na tebe. Na kraju ćemo se boriti protiv naših sunarodnika. Šta onda? Treba li da... Nije to tvoj rat, već rat između Saula i filistejaca. To je Saulov problem. Ako ga Bog još uvijek priznaje za kralja, Saul će pobediti. Ako ne, dobit će šta je zaslužio. Toliko mnogo. Ima ih bar 10 puta više od nas. Samuilo, dovedite mi Samuila. Kralju. Prorok Samuilo umro je, ima 5 godina. Da, umro je. Onda, nađi sveštenika, moramo Bogu ponuditi žrtvu da bi nam pomogao. Nema sveštenika. Šta? Zašto? Sve si ih pobio kada su pre više godina pomogli Davidu da pobegne. Ako su svi mrtvi, dovedite mi vrača da prizove mrtve. Oče, Bogu se to ne bi svidelo. Vrača! Siri, siri, o jaka makaši mači, na maši raja, kaši siri, irajra, kaparaja, maša raja, kaši siri, šiparariši siri, siri, ora. To je prorok.
Oče Samuilo, Filistejci su digli vojsko na mene. Mnogo ih je, ne znam šta da činim. Pomozi mi, molim te. Bog te je izabrao da budeš kralj, ali ti si ga samo osramotio svojim ponosom. Sutra će te predati Filistejcima. Tvoj sin i ti pašćete od njihovog mača sutra. Sutra. Sutra! Njegove krune. Vojska Izraela je uništena. I princ Jonatan... Jonatan? Jonatane! Jonatane! Tvoja lepoto, o Izraelju, nestala je! Kako su moćnici pali! O kćeri Izraela, plačite za Saulom, mojim bratom Jonatanom! Sada Filistejci juriše na kraljevu palatu. Mihajla, smiri se, Davide, nije ovo tvoj rat. Beži mi s puta! Princezo, gotovo je! Tvoj otac i brat, obojica su ubijeni. Vojnici su mrtvi ili su pobegli. Moj otac, moj brat, svi su mrtvi. Sve ih pobijte, niko ne sme da umakne. Više nemam na ovom svetu. Volio bih samo da još jednom vidim Davida. Ko je sljedeći? Ko će Šiko? To je David! On je ubio Golijata! Davide! Koga vi šta čekate? Uplašili ste se jednog čoveka. Ne mogu ih sve savladati. Šta da radimo? A?
zajedno sa nama. Smo Filistejce. Trčali su celim putem. Živeo novi kralj Izraela, kralj David. Poverio brigu ovim ljudima, kao stado ovaca pastiru. Naša dužnost je da ih povedemo na zelene pašnjake, kako Bog zapoveda. David je vladao 40 godina. Bio je najveći kralj koga je Izrael ikada imao. Tekst prevela Svetlana Mitrović. Tekst govorili Tamara Pavlović, Dušica Sinobar, Nikola Bulatović, Marko Živić. Realizacija Danilo Vukotić. Tehnička obrada, umetnička radionica za pozorište, film, radio i televiziju Prizor. Distribucija Provision.